Sad će 8. mart. Kako radi mozak, a? Radi. Evo još jedna i od mene. Napravili smo halu kad niko nije verovao, pa smo ispred nje napravili park, pa smo sad napravili pijacu. Vrlo skoro će ovde da dolaze u ovu malu kućicu i službenici opštine. Da rade, da možete da overite nešto, napišete meni pismo, da mi kažete gde grešim i tako dalje. U Padinskoj skeli su počele da se drže i predstave. 13. imate opet Andriju Miloševića i celu ovu ekipu. Dođite malo da se družimo. A šta ja hoću vam kažem, ja moram to mi je posao, sad dolaze izbori. Znači, ne ulazim u to koju stranku volite i ne ulazim u to koji vam se lider sviđa. Hoću da vam kažem nešto što 100% znam. Opštinu ne vode stranke, vode ljudi i neće ni Vučić ni Pajtić da budu predsjednici opštine. Zato kad tamo budete, ostanete sa ovim drugim listićem, ne pričam ovaj za republički, razmislite ko su ljudi. A ovde imate i Joksovića, i nekog Stoju, i nekog Branka Paunovića, i mnogo ljudi koji se stvarno zalažu za Padinsku skelu. U krajnjoj liniji i ja sam iz Borče, znam sve o levoj obali. Hoću da vam kažem, pamet u glavu, vreme je da odlučimo kome verujemo, bar na lokalu. Pozdravljam vas, vidimo se mi kad budu ovde počeli da rade službenici opštine. Hvala vam puno. To je najbitnije. Vidi se da je okej. Da, i sve ćemo to da uradimo, ali mora prvo da naučimo staviti vreme. Naša najveća briga je da pijaca radi, da vam kažem. To je bitno. Neki kažu mala je, ja kažem lako ćemo da proširimo. Ne, ja mislim da je to. Nije za početak, je super. Da je manje, ne bi vadao. Kakav si vidio? Jeli, kad si stao priput? Mene samo interesuje da li radi. Koji ste dan vi ovdje? Predsjednik opštine je danas došao u obilazak zajedno sa nama ove pijace koja je mnogo slatka i konačno se otvorila u Padinskoj skeli. Evo, reci mi tvoje neko mišljenje o ovom cijelom novom projektu koji je zaživao pre par dana. Pa znaš šta, čini mi se da je red da Padinska skela dobije ovako nešto i po meni je ovo okej. Ljudi su zadovoljni, dolaze, uzimaju, fino je krenulo. Da li ova pijaca ima značaj, širi značaj za građane Padinske skele? Naravno da ima, ne samo za građane Padinske skele, nego i za građane okolnih naselja, kao što su Kovilovo, Gloganski, Fok, Dunavac. Svi će se oni sjatiti ovde, samo da se to pročuje da je krenula pijaca sa radom. Kako protiču i prvi dani? Odlično, pogledajte, s obzirom da je novo otvoreno, fino, zadovoljan sam, malo više ljudi, sad ja se nadam da će biti veći protok jer su upoznati da je otvorena, sve u svemu mislim da je okej.